Beograde, dobar dan. Vraćamo se u studio, razgovaramo sa Robertom Poletom. On je stručnjak iz IT tehnologije, dolazi nam iz Coming firme. Razgovaramo o čuvanju podataka, ono što je danas nama najvažnije, nekako čini nam se da sve to bude na jednom mestu. Pričamo o oblaku, IT oblaku ili cloudu. Šta je to cloud? Objasnite nam najjednostavnije šta je cloud, kada se pojavio kod nas kao alternativa i čuvanje digitalnih podataka, ali i poslovanja. Dobar dan i hvala vam što govorite za emisiju Studio. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, Beograde. Ja da pozdravim Beograd. Cloud je ovako možda nepoznato naime, ali u stvari svi smo koristiti bar ovih nekih svetskih cloud rešenja. Svi koristimo neki Gmail za e-mailove, svi koristimo neke cloude kao iCloud za čuvanje slika i ostale cloud servise, međutim, postoji cloud koji obezbeđuju kompanijama neko mesto za bezbedno poslovanje, poslovne aplikacije i druge stvari. Faktički, ideja clouda jeste da izmestite poslovanje izvan firme nekom pouzdanom partneru, a da se vi bavite svojim core biznisom, odnosno poslom koji se firma bavi. Znači, evo, ako mogu da uprostim, prosto rečeno, da ako se firma bavi nekom proizvodnjom, nema potrebe da brine o svojim aplikacijama, podacima i drugim stvarima, inženjerima i osobljem, to prepusti pouzdanom partneru kao što smo mi i IT je, da kažem, outsourcing, što se kod nas kaže, znači izvanje firme i mi garantujemo ugovorom odzive, bezbednost podataka i sve ostalo. Da čuvate podatke firme. Tako, između ostalog se na kraju čuvaju podaci. U Evropskoj uniji, ali i u svetu, cloud je, se tako reći, ajde da kažemo, brzo primio, svi nekako tu čuvaju svoje važne podatke, svoje poslovanje. Kako stojimo mi kao Srbija kada je čuvanje podataka na cloudu u pitanju? Pa stojimo sve bolje, iako naravno kao i svi novim, mada ovo više nije nova tehnologija, mi cloud pružamo u Srbiji već 10 godina, sve je bolje i dalje pojavilo se to neko poverenje za outsourcing i čuvanje informacija i poslovnih aplikacija van firme. Naravno, zapadna Evropa u Evropi prednjači i oni kasne možda jednu godinu dana za Amerikom koja je definitivno lider u tom poslovanju. Ono što po meni cloud gura, da kažem, ka napred je neka ekonomija. Faktički, te sva preduzeće dobijaju IT kao neki operativni trošak. Ne moraju više da brinu o nekim velikim kapitalnim investicijama, ulaganju u ljude i ostalo, nego mogu da planiraju trošak i da znaju koliko će ih IT danas koštati i planirati taj trošak. S jedne strane, s druge strane, koristi današnja najnovija rešenja, nešto što je nekad mogla samo neka velika kompanija sebi da priušti. Vaša kompanija Coming je, tako reći, pionir na ovim prostorima kada je čuvanje podataka na iCloudu u pitanju. Prva je donela ovaj iCloud na velika vrata. Koliko je cloud evoluirao s postanka do danas? Koliko napredujemo i da li je ova situacija sa koronom malo usporila to ili vi nesmetano radite? Pa da, mogu reći da je možda i korona donela i, da kažem, neki boljitak, odnosno rast tog biznisa, jer dosta ozbiljnih kompanija su razmišljale u vreme korone, kad bi možda bilo stopiran neki njihov biznis, kako da unaprede, kako da se digitalizuju i sve ostalo. Da, mi jesmo lideri, već 10 godina imamo cloud u Srbiji na 2 lokacije, znači podaci ostaju u Srbiji, ono što je bitno da vaši gledalci znaju, znači podaci se ne iznose iz Srbije, tu su u 2 data centra u Srbiji čuvamo podatke, u Beogradu i Kragujevcu. Definitivno biznis raste, kažem, korona je bio možda još jedan podsticaj da ljudi razmisle o svom biznisu, da ga digitalizuju, da rad od kuće je, na primjer, donekle uticao da više ne mogu da imaju neke papire u kancelariji, moraju da budu u digitalnom obliku, tako da neka rešenja koje nudimo kao što je DMS, Document Management System, ili nešto, na primjer, upravljanje prodajom kao neki CRM, je donalo baš to, da bude izmešteno iz firmi, da svi mogu da pristupe od svoje kući i normalno rade. Koliko smo mi skeptični, Srbi, kada je u pitanju čuvanje poverljivih podataka, ostavimo vama i da li morate pre svakog potražnje da objasnite zapravo kako se to čuva i... Apsolutno. Kažem, svuda u svetu su svi skeptični i svi se plaše, međutim, posle par razgovora i kad kažemo ljudima da i ti podaci, ako su kod njih,
nebezbedni, odnosno predstavimo objasnimo im da su kod nas mnogo bezbedniji, zato što cijelo naš cloud je podignut na najveći nivo, sve je redundantno, skoro i nemoguće izgubiti podatke i prići podacima, i to je nešto što mi sa 100% garantujemo da su podaci bezbedni. Jeste. Tako da ubeđujemo i dalje korisnike, ali sve je lakše i lakše. Mislim da ćemo godinama da se malo opustimo kada su u pitanju poverljivi podaci. Roberto, najlepše vam hvala na ovom razgovoru. Dakle, ukoliko želite da se vaši podaci čuvaju, znate kome trebate da se javite. To je firma Comingi i oni će najbolje znati kako da vaše podatke sačuvaju.